Zimu zvezdu i ovako lošu partiju s njihove strane? Ili je to zasluga vaše dobre igre? Iskreno nisam, zato što nisam znao da će da igraju sa 5, kako to da nazovem, 3-5-2 ili 5-3-2, nebitno. Možda su nas malo iznenadili, ali mi smo pre svega nismo gledali toliko njih koliko smo gledali nas i ne znam šta bi mogu da kažem, sem da mislim da smo ih stvarno u svakom segmentu igre nadigrali, bez obzira to što su oni promenili formaciju, što su pokušali eto, malo defensivno da igraju i to. A tvoj, ono što se kaže lično, duel sa Marinom?